Istoričari smatraju da je Ruma kao savremeno naselje naraslo oko trgovišta na kome su se okupljali oni koji su imali šta da prodaju i oni koji su što šta nastojali da kupe. Vekovi su prošli, Ruma je narastala, ali jedno je ostalo. Ova sremska varoš je i dalje sinonim za Vašar, manifestaciju koja i ovo mesto prati od nastanka i koja dan dva u mesecu predstavlja meku, uglavnom za poljoprivrednike iz šireg regiona. Naravno, u Rumu se odavno ne dolazi samo zarad i u vreme Vašara. Svoj doprinos u privlačenju posjetilaca poslednjih deseta godina daje i porodica Petrović. Naime, želeći da napravi iskorak iz rutine građevinske industrije, Aleksandar Petrović novu poslovnu avanturu potražio je u onome što ga je činilo srećnim još kao dečaka. Vreme provedeno sa dedom kraj čuvene vesele mašine i poznavanje veštine proizvodnje rakije, pomislio je, moglo bi da bude dobar temelj za dodatni biznis. Ipak, Aleksandar je bio uveren da je za uspeh i stvaranje prepoznatljivog brenda potrebno znati i mnogo više. Prvo sam završio taj kurs na Poljoprivrednom fakultetu u Zemunu u trajanju od 4 meseca iz razloga što sam hteo da napravim jedan otklon od svih onih narodnih recepata takozvanih kojih ima dosta nepravilnih, netačnih i hteo sam da započnem proizvodnju koja je, ajde, na neki način utemeljena ipak u nauci. Tako da smo 2011. osnovali destileriju i krenuli polako sa dve voćne vrste, Viljamovkom i Dunjom, da bismo, evo, sad već 12. godina kako radimo, ali nekih prvih 5-6 godina smo formirali, da kažem, kompletan taj naš asortiman od 6 rakije i 6 likera. S obzirom na činjenicu da rakiju, od kad je sveta i veka na ovim prostorima, proizvodi gotovo svaki domaćin, te da baš pozivanje na tradiciju predaka za većinu predstavlja vrhunac marketinga, mnogi bi se zapitali šta tu ima još da se nauči. U suštini, kad biste gledali sa strane, isto je. Sedite pored kazana, ložite i prikupljate rakiju, ali od same pripreme voća do pravovremene destilacije, pravilne fermentacije, higijene sudova, pravilnog odnosa i pre svega izbora voće. Na to pre svega mislim da, i to će vam svako ko se ozbiljno bavi destilacijom, reći da za dobru rakiju je potrebno da koristite voće koje je konzumno. Znači, kažu onako, što u usta, to i u kazan. Tako da, ajde, to je neki prvi korak, a onda sve ovo ostalo. Tako da, mislim, u suštini nije sve nauka. Ne morate, naravno, da budete naučnik da biste proizvodili odlične rakije, ali morate da pratite neke principe, da reagujete pravovremeno u svakom tom nekom koraku tokom tehnološkog postupka proizvodnje rakije i onda je to na kraju bude dobro. Svest da se kvalitet rakije u velikoj meri kuje u voćnjacima, Petrović je ipak nije uveo u svet poljoprivrede. Svesni da zbog brojnih obaveza nisu u prilici da se voćarstvu posvete sa potrebnom pažnjom, rešenje sirovinskih potreba destilerije morali su da pronađu na drugačiji način. Pošto ne možemo da stignemo da se bavimo voćarstvom, ali smo napravili dobru saradnju sa nekoliko poljoprivrednih gazdinstava i namerili smo da radimo isključivo od voća koje je iz Rume i okoline. Zato što smatramo da bi svaka destilerija, i to je nešto što ja i sa mojim kolegama onako lagano pokušavam da propagiram, mislim da bi svaka destilerija trebala da radi voće, odnosno rakije, od voća sa svog područja. Jer, znate, mala će razlika biti ako svi budemo kupovali šljivu u Osečini ili Čačku, ne znam, kajsiju u Subotici ili gde god. Mi smo dobijali na svim takmičenjima visoke ocene, zato što mi smo sa tom idejom i krenuli. Znači da se trudimo da kroz vreme formiramo jedan brend i da ta naša Astorija postane zaista prepoznatljiva. U smislu, kad god pomenete ime naše voćne rakije, da budete sigurni i kada je probate da ćete popiti vrhunsku rakiju. Tako da smo mi na svim ocenjivanjima nikad nismo dobili ocenu manju od srebrne medalje. Mahom su to zlatne, velike zlatne medalje. I to je neko naše opredeljenje da proizvodimo rakije u ograničenim serijama, jer mi smo još uvek i mislim da ćemo, barem dok ja vodim destileriju, ostati na tom nekom nivou male porodične destilerije, a to znači od 5 do maksimalno 10.000 litara rakije godišnje. Sad to za nekog domaćina zvuči puno, za ozbiljnu destileriju to nije puno, ali je to neko naše opredeljenje, zato što mislim da je to neka količina koja može da se kontroliše, gde vi možete da kontrolišete kvalitet.
I da ga nadograđujete stalno, mislim, i to je definitivno. Prosto ovo nije posao kao i sve u životu gde vi možete u nekom trenutku života da kažete ja sam sve naučio i nema više ništa, sve znam, sve učim. Za mnoge koji su tradicionalno uključeni u proizvodnju voćnih destilata, ovolika posvećenost i insistiranje na detaljima je fancy preterivanje. I to je za Aleksandra Petrovića najslabija karika industrije koja ni po obimu, a ni po marketinškim i komercijalnim potencijalima nije beznačajna. Po nekim podacima negde oko 40 miliona litara rakije godišnje se proizvede koje su u sivoj zoni. E sada, to je i dalje problem, zaista je veliki broj novih destilerija koje se registruju i to je za svaku pohvalu, koliko će ih opstati i to će se videti, ali ukoliko ne bude država stala iza nas, a ozbiljno se radi o strani države, zaista tu moram da kažem da postoji pozitivni pomaci u tom smislu, ne možemo mi kao registrovani proizvođači rakije to da rešimo. Možemo da se trudimo, da ukažemo na probleme, ali da rešimo, to je ipak nešto što kažemo, opet sistemski mora da se reši. Veliki je to problem, veliki je problem i za konzumente, zato što još uvek, nažalost, dosta ugostiteljskih objekata prodaje pod nazivom domaća, naša rakija, nešto što nije ispitano, što je sumnjivo kvaliteta. Tendencija svih udruženja rakijaških, jedan od prioritetnih zadataka je upravo to što kažete, da se stvori jedna slika u svetu o voćnim rakijama. Tako da radi se na tome dosta i mislim da ono što je pohvalno, što treba reći, da nikada na tržištu Srbije nije bilo više kvalitetnih rakija u ponudi. Kao čista jeres zvuči još jedna tvrdnja ovog sremskog proizvođača voćnih destilata. Uvereni smo da mnogi ne bi bili spremni da mu to daju za pravo, ali Aleksandar Petrović i njegove brojne kolege tvrde da među žiteljima Srbije ne živi danas mnogo onih koji mogu utemeljeno da potvrde za neku rakiju da je dobra ili nije. I zato svi oni nastoje da ljubitelje žestine upute na to šta sve mora da zadovolji rakija da bi joj ocijenili vrhunsko. Upravo ta namjera je bila i motiv da destilerija Petrović pre godinu i po dana za goste Rume otvori atraktivnu degustacionu salu, pravu malu rakijašku akademiju. Dosta mladih ljudi ima koji vole da čuju na koji način se proizvodi rakija, šta je to na što treba obratiti pažnju prilikom konzumacije, prilikom probanja, prilikom prepoznavanja u krajnjoj liniji veštačkih rakija od onih zaista dobijenih od voća. Tako da, razna struktura ljudi, ali je definitivno to nešto u našem narodu što postoji jedna zainteresovanost za rakiju u svakom pogledu. Znači, vole da čuju sve. Znači, kompletan tehnološki postupak u kratkim crtama, na koji način se i od kakvog voća dobija rakija, kako se proizvede, koliko je potrebno vreme odležavanja, na koji način prepoznati dobru rakiju, koja je jačina rakije što se tiče konzumacije, zašto i dalje postoji u našem narodu ovako rasprostranjeno jedno pogrešno uverenje da rakije treba da se piju sa 20 i više gradi jačine i tako. Tako da svašta ih zanima. Kad se zagrebe malo po površini, kad se krene u priču, stvarno razna pitanja dobijete. Praktična nastava koja se ovde događa gostima nudi i neočekivane odgovore. Pre svega to da rakija nije samo napitak koji omamljuje mozak, probleme šalje u zaborav i proizvodi mučninu, žgaravicu i jutarnju glavobolju. Zbog svega drugog mnogi je, pa i njeni tvorci, istinski vole. Volim rakiju, nisam neko koje pije konstantno i mnogo, ali rakija je dobra je, mislim, i kada ste umorni jednu rakiju da popijete, dobra je posle nekog obilnijeg obroka i to je recimo česta greška kod nas, naše voćne rakije su mahom digestivne, bolje ih je piti posle, jel? I ovo je tu još jedan tip, što bi rekli Englezi, jel, savjet, posle nekog obilnog obroka bolje da popijete rakiju nego pivo, vidjet ćete koliko ćete lakše da prevarite to, tako da, treba je popiti čak, recimo, za muškarce preko 40. godine je preporučljivo s aspekta medicine da se popije jedna do dve čašice dnevno. Naravno, tvrdi Aleksandar, umerenost je reč koja svakako mora da prati konzumaciju rakija. Iako je baš ta konzumacija jakih alkoholnih pića nešto što je suština događanja u ovoj degustacionoj sali, retki su oni koji je nisu napustili na svojim nogama.
a zarad retkih izuzetaka, ali i za mnoge koje Ruma privlači, Petrovići su 2016. godine turističku ponudu ove sremske varoši obogatili izuzetnom kućom za odmor. Mnogi su tada sumnjičavo vrteli glavama na pomen takve ideje, a ni sami Petrovići nisu pucali od samouverenosti. Ipak gostima su ponudili ekstremno komforan prostor. Možda je sreća Rume što je uz autoput, tako da je dosta naših gostiju u stvari na proputovanju i prosto u Rumu svrate da naprave neku pauzu u dužem putu, ali sve više ljudi, obzirom na blizinu Fruške gore, sve više i Vrdnika kao ozbiljnog turističkog mesta, samog ovog jezera Borkovac i svih sadržaja koji tamo postoje, sve više ljudi, tako da neke tendencije, mislim da je to sasvim razumljivo, da ljudi iz većih gradova bar vikend iskoriste da malo uživaju u prirodi i da budu rasterećeni od gužve, od buke. Tako da nismo pogrešili. Ako me pitate da li smo pogrešili, nismo. Kako uspešne poslovne priče nemaju kraj, nego samo početak nekih novih poglavlja, interesovalo nas je šta su planovi za budućnost ove destilerije. Vi za ozbiljnu prodaju rakije morate da imate 20-30 hiljada litara rakije na lageru, da biste i to rakije koja je stara 2 godine, što je poprilici limitirajući, ograničavajući faktor u prodaju rakija. Tako da nadamo se da ćemo postići to, da ćemo ovaj podrum i ostale smeštene kapacitete popuniti vrhunskim rakijama, krenuti u ozbiljniju prodaju toga. Što se tiče nekog plana dugoročnog za destileriju, vidjet ćemo da li će neko od dece se upecati, što kažu, na ovaj posao. A ako budu hteli da nastave, mislim da će krenuti sa daleko bolje početne pozicije nego što smo to bili mi. Verujemo da se priča ovog preduzimljivog Sremca mnogima učinila primamljivo. Baš zbog toga potrebno je ukazati da i ovaj posao, baš kao i svaki drugi, nosi i brojne probleme. Svima koji su pomislili da je destilovanje voća prečica ka bogatstvu, Aleksandar Petrović poručuje. Ima jedan moj kolega rakijaš, dobro jedno zapažanje, kaže, znate kako se postaje milioner u poslu sa rakijama? Kaže, tako što u posao uđete kao milijarderi.